Prvenstveno sve da vas pozdravim i ono što smo znali u pripremi ove utakmice da je mnogo veliki pritisak naročito na ekipi Mladosti iz Gata s obzirom da njima trebala apsolutno pobjeda. Uspeli smo da izdržimo početni udar i ono što smo znali da će oni krenuti agresivno i čvrsto i kad smo uspeli to prvo poluvreme da se konsolidujemo posle nekog 20 minuta bilo nam i mnogo lakše u drugom poluvremenu, ali kao što sam rekao stvarno je mnogo veliki bio pritisak. Imali smo pred kraj stvarno neke izvanredne šanse koje nismo iskoristili, ali opet kažem za nas ono što je bilo najbitnije, uspeli smo da osvojimo bod gde smo sad izvanično sačuvali naš status. Ja ekipi Mladosti Gata stvarno želim da se što pre oporave od ovoga i da se vrate u Superligu ako to već moguće i sledeće sezone. Sada ćemo čuti gospodina Bratića. Dobro večer svima. Složio bih se s kolegom, sigurno za nas utakmica je jedna izuzetno teška, jedan veliki pritisak. Bilo se to i na terenu. Pokušali smo odmah u startu da napadnemo protivnika, da pokušamo odmah da damo taj brzi gol, ali vidite sami, teško je kad se boriš za opstanak, kad je voda već gore iznad glave, teško možeš da se izvučeš. Mislim da je nama utakmica protiv Spartaka koju smo odigrali tu presudila, kad smo nam izvukli 1-1 kad je bilo nerešeno, međutim i tamo ono suđenje koje je bilo protiv Sparta kad je onaj penal, da li je bio penal, da li nije bilo penal, pa se izvuče linija na 16 metara, pa smo imali suđenje u Surdulici gde su nas stvarno, nismo im volili ni jedan faul, svaki duel 200%, mi nismo smeli da napravimo faul. I tako je izuzetno teško za naše igrače, mislim, njih ništa ne krijem i u ovom play-outu mogu da ih i pohvalim. Nisu izgubili ni jednu utakmicu, igrali su vrlo dobro, čvrsto, borbeno, jeste da je taj gol uvijek nam falio, ali to je taj pritisak, to je taj teret, kad se boriš za opstanak, nije lako. Šta da kažem, opet me iznenađuju ovi rezultati u ovom play-outu, svi dobijaju koji se bore za opstanak, svi timovi, ništa mi nije jasno, znači, izgleda ovo po meni nešto da je izgleda nešto namešteno, jednostavno, još se ne zna ko će ispasti, ali izgleda se sutra će se napraviti ta tabelica, pa će se dogovoriti. Ovi režimski klubovi verovatno će ostati. Ovi privatni ne moraju da ostanu, ne moraju ovi ljudi da tu, koji daju svoje pare, koji plaćaju svoje redovne poreze i državi, koje deca ne plaćaju, treniraju 400 dece što trenira. Ne treba da da čovjek, treba da ide iz fudbala, treba da ode iz sporta. Zašto bi on to radio? Ode. Kad se već sve zna. Ko će ostati, ko neće ostati i šta će biti. Po meni, eto, kažem, žao mi je kluba Mladosti, žao mi je gazde koji je stvarno korektan i pošten čovjek koji daje svaki dinar na vreme i šta da kažem, ekipi Napretka želim puno sreće. Oni su danas došli, momci igrali pošteno, igrali pošten fudbal, dali se od sebe, ono što su za cilj imali, to su i ostvarili. To je to. Da li ima pitanja? Ukoliko nema, hvala vam što ste bili prijatno. Nije moj.